Ćao ljudi, samo da vam kažem da imam posebnu čast, stvarno mi je čast posle 12 godina ovog posla, posla personalnog trenera u fitness industriji, svašta je bilo i baš sam nekako odrastao uz ovaj posao i sa ovim poslom. I sad upravo idemo u Beograd na zvaničnu ceremoniju, ima svake godine Savez za rekreaciju i fitness Srbije, što mi je dosta čudno i što sam naglasio, zato što to nije ovaj savez što ja predajem. Ja predajem u Savezu za rekreaciju i fitness Vojvodine, što znači da smo mi tu neki konkurentni savezi. Mislim, naravno mi to ne gledamo tako, ali i mi imamo kurseve i oni imaju kurseve. Ja predajem za Savez Vojvodine već 7 godina i zbog toga mi je apsolutna čast i skroz spontano, stvarno nisam očekivao ovo, da me nazovu i Savez za rekreaciju i fitness Srbije i da mi kažu da sam proglašen za fitness ličnost godine 2021. Znači fitness ličnost u oblasti, u kategoriji fitness trenera godine. I što mi je još veća simbolika, ja se baš ove godine nekako povlačim od mog trenerskog posla, jer sad svašta nešto drugo radim, ali baš ova epizoda neće biti puno zebancije i tako dalje, i baš mi je čast i posle 12 godina na taj način da nekako krunišem to sve, taj moj neki životni put, taj moj životni deo koji je dobro odrastanje, dobrih 12 godina. I to je to, idemo da vidimo kako će to da izgleda, da pokušam da doživim to, da osetim to i da vidim tamo neke ljude koje dugo nisam video i tako. Idemo. Jedinstveni i mislim da je to za kraj ovog izgledanja najbitnije, da budemo jedinstveni. Evo, on je čale. S obzirom da je ovogodišnji dobitnik za fitness trenera godine pristigao, ja pozivam Nemanju Milovića da iz ruku predsednika Saveza primi priznanje. Čestitam, samo da nastaviš ovako da ti sledeće godine budu još uspešniji. Izvali. Zahvaljujem. Izvali. Čekaj, okrenem. Hoće ne pridušati. Ja bih želeo da se zahvalim svima prisutnima i želeo bih da posvetim ovu nagradu svim mojim kolegama. Nekako u 12 godina sam u poslu i za 12 godina sa ovom profesijom se svašta desilo. Ovo nije deo trenda, fizička aktivnost, briga o ljudskom telu, neka psihofizička briga, je tako to da nazovemo, je dosta napredovala. Ja kad sam ulazio u posao, u ovu profesiju, prelepu profesiju meni, bilo je drugačije. Sociološka lestvica je bila malo niža, svest o ovom poslu nije postojala. Zbog toga hoću se zahvalim svim koji su učestvovali da svest o ovom poslu, o profesiji, se podigne na jedno ozbiljan nivo, da nas ostali ljudi dosta ozbiljnije shvate, da mi pomažemo, da smo štit i prevencija u zdravstvenom pogledu prvenstveno, pa tek onda u estetskom pogledu i u pogledu performansi. Tako da, ovo je, ja bih rekao, nagrada za sve moje kolege, nagrada za ovu profesiju i mislim da iz ove krizne situacije da smo izvukli i pokazali ko smo, kako mi služimo društvu, koja je uloga naša i kako mi možemo kroz fizičku aktivnost da popravimo jednog modernog čovjeka, homo sapiensa, koji je zaboravio da se kreće, koga modern svet, nažalost, napada iz svakog ugla.
I jedina odbrana je edukacija, jedina odbrana je fizička aktivnost, znanje o stvarima kao što su ishrana, suplementacija, san, način života, rutine i tako dalje. To je ono što svi, što naša profesija itekako adresira. I mislim da budućnost za ovu profesiju je izuzetno svetla i mislim da će i dalje da napreduje. I opet kažem, ovo nije stvar trenda, ovo je stvar potrebe. Hvala još jednom. Častnije. Za najbolji novi klub, dobitnik ovogodišnjeg nagrade za najbolji novi klub je Sportska akademija Kočević. Ti pored Neša, tamo, to je kao. Hvala još jednom svim dobitnicima. Ovim je oficijelni dio ove naše godišnje svečanosti završen. Zamalo ću. Javi se tamo. E, ali vidi, ja stižem uvek tačno kad treba. E, si videla? Uleteo sam, održao govor, da, to je to od mene. Da, mi stopirali, ja se izvinjavam. Spasila me. Ceca me je spasila danas to da imamo zabeleženo tamo. Ja si lijepo govor odišao. Jel ti se svidjelo? Dobro. Ali onako sam navrat na nos ušao. Da. Nisam uopšte... To. Ne znam koliko ljudi pričaju. To. Nisam, kako. Ne, baš mi je neočekivano. Čak naprotiv, prepoznali su ti ljudi. Vidi, ogromna mi je čast. Da ti budem iskren. Meni je isto drago. I ne u pravo vreme, zato što mi ova godina izlaženje iz teretane i sad... Dođi vam. Znaš sad, ono, ovu nagradu bi teo da posvetim mom drugom ocu. Gospodin, ovde, izvolite. Hvala, velika mi je čast. Ja uvek govorim da je Nemanja bolja verzija mene i... A što to kaže? To mi uvijek broj. Zato što nekako kad ja imam već dosta godina, dobro, godine su samo broj naravno, i ja sam u tvojim godinama imao taj isti entuzijazam, imao sam tu želju, tu volju da pomažem ljudima, ali eto, nažalost, išao sam nekim težim putem, možda nije, bilo je možda malo teže, nije bilo toliko lako, nije mi bilo toliko u medijima, nisam imao toliko mogućnosti. Drugačije vreme. Eto, nekako, drugačije vreme, nekako, ono što sam ja želeo, to sad proživljam kroz tebe i mnogo sam srećan i svaki tu uspeh i moj uspeh. Brate moj, znaš koliko mi je drago što to rekao? Ljubite. Znaš koja mi je čast? Baš mi je čast. Ma šta, meni je mnogo drago kad neko to zaista tako doživi. Jeste. Jer jest. To je... Vidi, 12 godina sam ovde i ova godina mi je izlazna godina. I ono kao oni igrači kada... Kada napuštaš, kačeš kada nastupam... Ko... E, to. Vidi, imamo se u Novom Sadu. Sedamo? Da. Ovo znam, čestitam. Zahvaljujem. Verovatno ne znaš. Ne znam. Ne znaš. Pa jedan od pionira savremenog fitnesa u Srbiji. Vlada Athletic Gym. Vlasnik Athletic Gym. A, znam, Athletic Gym znam. Da. Vlado, čast mi je. 25 godina smo tu svakom. Svaka čast, čast mi je. Čestitam. Samo napred, samo tako napred. Hvala ti. Ne znam gde sam. I uvijek imaš šta da kažeš i meni se to mnogo sviđa, zato što ti ne smišljaš govore, nego... Nego je iz herca, brad. Ovo je bilo iz herca. Mi se to sviđa strašno tebe. Baš me je pogodilo, 12 godina. Imaš šta da kažeš i ja ti kažem, ja volim da te slušam. Ja imam 12 godina, opet, mnoge sam stvari čuo, mnoge sam stvari saznao, ali od tebe volim da čujem uvek svaki put. I ono što znam, nekako čujem na neki drugačiji način. Da. E, hvala ti puno. Baš ću da probam da udahnem ovo i da se nagradim. I da ne bude mi kao i sve u životu što onako dođe, ode u neki pogrešan trenutak. Recimo svaki neki uspeh mi se desio 2 godine
kad je prestalo da me radi. Da te radi, da. Ja, razumeš? Da, da, razumeš. Recimo, da. Ne znam, kad sam bio klinac, ono, gledao sam onog Dwayne Johnsona, Anthony Joshu na billboardima, došao ja, na, ne na billboard, nego na cijelu radnju, piše Nemanja Milović dole, ja stao pored, rekao, ljudi, mene ovo više ne radi. Rekao, slikajte me da idem kući. Idemo dalje. A pre dve godine bi bio ekstaza. Ali dobro, to je normalno, Nemanja. Jeste, to jeste. To je normalno, znaš, ti kad dosegneš neki nivo, normalno da ideš dalje i da, da. Se ne zadovoljaš. E, ali ovo je došlo u pravo vreme. Ovo je došlo u pravo vreme, ova nagrada. Ovo je došlo u pravo vreme, zato što je to nagrada za tvoj trud i tvoj rad i... Koji je neko prepoznao, koje nije moja institucija. Ovo nije moja institucija gdje ja predajem. Ja predajem, u, da ti kažem, u konkurentnoj instituciji. Ja predajem, brate... Pričali smo o tome, rekao sam da ljudi, da smo pričali onom, o organizaciji trenera da se napravi. Sam si mi rekao da postoji mnogo hejtera i da postoji mnogo ljudi koji ono... E, znaš šta, ovo je dobra stvar za epizodu. Pričaj kako si mi prišao da mi kažeš ono za organizaciju trenera, kad sam ti ja rekao ja to planiram već druže vreme, ali problem je ego da, trenera i da, tako dalje. To mi je zanimljiva priča. Da, pa mi smo imali kontakt ono generalno preko medija, društvenih ovih mreža i ja sam ostavio potrebu da s njim podelim neke svoje ideje. Činio mi se da je on nekako najrazumniji, ajde da kažem, u sve te kvalitete koje posjeduje. I pitao sam ga da napravimo možda neku uniju trenera, nešto što će da napravi ovu našu profesiju, da bude, da dignemo neki viši nivo, da tu bude možda i neki filter, a i možda neki neka škola ili put za neke buduće trenere koji dolaze, da im bude lakše, da ne bude ovako teško kao meni i njemu, jer smo jednostavno mi morali sve sami da radimo, tako, jel tako? Sve sam. Znači sve smo sami radili, nismo znali da li je to dobro, da li je to loše, morali smo u hodu da se nameštamo, da se adaptiramo i da se edukujemo u isto vreme. Potrošili mnogo godina. Htjeli smo da napravimo neku organizaciju, to je bila moja ideja, ja sam ga kontaktirao i on je zaista bio oduševljen s tim i rekao mi da je to njegova ideja zaista dosta dugo. Već duže ali vreme. Jednostavno on ne želi toliko sebe da stavlja ispred drugih iz mnogo iz razno raznih razloga. Ja mislim da tu nema, da to nema veze. Mislim da je on prava liča za to zbog njegove energije, zbog njegovog iskustva i naravno zbog podrške ljudi koji su kvalitetni i koji su iz ovog posla, koji zaista nešto znaju i nešto znače i oni će uvijek stati iza njega, iza njegove reči, iza njegovih dela. Tako da imamo jedan plan jeste, koji ćemo možda plan. Jednog dana ostvariti. Ja sam ti odgovorio da jednostavno samo nije vreme za taj plan. Tako je. Jer je dosta u ovom poslu, kao i svakom, neću uopšte da oduzimam moj posao, da je nešto na drugačijoj ego lestvici od ostalih poslova, mnogo... Jedino je ovdje malo sukob tih alfa mužjaka i tako dalje trenera. Jeste, jeste. Ima dosta sujete. Da, i da ti izdvojiš jednog na pijedastal, to može da bude njegovo prokletstvo. Znaš, ja sam svestan toga. Da, to jeste, jednog tako, izdvojiti da. U takvom okruženju koje je prirodno u hijerarhiji, onako dosta je specifična hijerarhija. I zbog toga ja onako gledam u napred i ja uvijek volim da kažem malo igram ispred. Nije to moj put da ja stanem i sad ispred u ovim godinama. E sad, možda će nekad biti put, ja hoću da pomognem ljudima, mene ne treba nikakva medijska pažnja više. Ja imam kroz moj kanal, kroz sve moje što pravim, što ti kažeš, sve sam sam napravio, ali mislim da je mladom treneru, recimo meni pre 10 godina, bilo preko potrebno da uđem u neku zajednicu, u komoru, gdje se treneri druže na prvom mjestu. Znači, ljudska komunikacija, interakcija, gdje se edukuju. Tako je. Gde imaju nešto što je provereno, gde imaju neko licenciranje, gde imaju pravnu zaštitu. Pravna zaštita, sad će država sve oporezivati, tako i nas, da imamo komoru koja se obraća državnom organu, koja nas usmerava, koja kaže kako da otvorimo firme, da nas edukuje oko toga, u preduzetničkom delu, i koja je zadužena da konstantno outsourcuje ljude koji su pametniji od nas. Koji su brendio od mene, koji su brendio od tebe. Sve velike institucije imaju svoje komore, imaju svoje organizacije. I to je bila moja ideja od početka. Međutim, jednostavno bi jako bilo teško postaviti tog nekoga, jer to bi bilo prokletstvo za toga. Dobro, to su stvari kojima treba razgovarati, u kojoj treba se okupi grupa ljudi, a mi mislim, ja mislim da mi imamo grupu ljudi. Imamo ovaj, sad već. Miša Ronin i Edi je tu, i imamo brat podršku Edi, profesora, i da, brat Edi je tu sa nama. Tako da razgovarat ćemo o tome i doćemo do nekog rješenja. Vidjet ćemo. Pustit ćemo ovo jednom. Pustit ćemo ovo jednom. Pa, i meni isto. Meni to zaista želja da, da to napravimo. I, da, pustit ćemo jednom. Kad budemo sve to napravili, rećemo evo ovako. Evo, ovako smo počeli. Jeste, jeste. E, to je to za sad. Gledam sebe, kad sam bio u tvojih godina. A gledaj, čovjek iz Subotice. I kaže mi, slušaj, ja sam u Novom Sadu.
tebi da se upoznamo. Ja rekao, slušaj, druže, dan mi je... Dobro, ne znam gde da... Ne znam gde si. Ali uveče znam da idem na trening. Znači, to mi je jedini filter. Posle 100 sastanaka, kaže on, gde treniraš? Ja rekao, tamo i tamo, ali ne znam kad ću da dođem. Znači, ne zavisim ja od svog vremena, nemam... nego kad završim sa sastancima, to su ljudi, ne mogu ja im kažem. Onda ću da dođem. Kaže on, dobro. Koliko si me čekao? Pa ne znam. Pola sata, sat vremena. Pola sata, sat vremena, čovjek čeka ispred teretane. A pazi, meni je ostalo samo još da istreniram danas, ono radno vreme teretane, ušpicam sve. Ja sednem čovjekom da popričam, vidim normalan čovjek, ozbiljen čovjek, pružio mi ruku, pogledao me u oči, mene su dovoljni razlozi, stisak, govor tela, neverbalna konverzacija, sve što smo učili, mi je dovoljni znak da je čovjek na mjestu, da je ispravan čovjek, što ja to volim da kažem. Seo s njim popričao i ovaj... Oduševio me što me na taj način neko vidi, znaš, ja se tu dosta podcenjujem. Ja dosta, ono, što je kaže sad Miši, ono, bili smo u Balkan Info, rekao, alo Mišo, čovječe, filozofirali smo, kažemo, pa šta hoćeš? Pa rekao, ne znam, ja sam navikao da me ljudi percipiraju, ono, profesora, kako smršati, kako se ugojiti, pa... Kaže, nije to istina, kaže, ne gledaš sam sebe dobro, znaš. I onda kroz ovakve ljude... Da nisi navikao na to. Nisam navikao, da. To me, ta njegova energija me onako nevjerovatno privukla, zato što je, zato sam mi napisao jednu poruku. Nisi navikao još na to. Napisao jednu poruku da je raritet kao čovek. Šta znači da je naš čovek je? A to je danas najteže pronaći. I tu energiju deli, i tu energiju širi, mislim da je to ono što je kroz sport, kroz način ishrane. Sve ono što čovjek treba da bude, a sve ono što su mi neko odgurnuli od sebe i zaboravili. Znaš šta ti je moj savjet, Ivan? Neki... Samo budi isti. Da. Ništa drugo. Budi isti kao što si bio pre 10 godina i budi isti za 10 godina. Zato što je to autentično, to je jedino autentično, znaš? I onda ćeš uvijek biti na pravom putu. Normalno, volim da pustim live, volim da slušam sve iz sfere naših sporta ili zdravlje ili bilo čega. Ovaj, i vidio sam kako te ljudi hejtuju. I tu si me privukao, tu sam te pozvao bio poslati poruku ti dam podršku. Da. Vidio sam kako ti na koji to način ovaj, se osmehom sve rešaš, to mi se mnogo sviđa. Jest, ja nikad nisam imao problem sa tim, ja gledam sada. Bio sam u inkubatoru i bio sam... I sad ima, stvarno, mene je Miša me pripremio, rekao, samo nemoj da čitaš komentare. Komentare, ja. Ja gledam u inkubatoru. Što go? Pa, zato što je publika im je... Ne, jesam sve. Publika im je... baš im je orijentisana na hejt. Takva je energija. Što je na moje iznenađenje bilo 80% veoma, veoma lepih komentara. Baš lepi komentar. 20% ovih komentara je bilo ružni komentari, ali ja kontam da reagujem drugačije na te ljude. Ne dotiče me to toliko, znaš. I uvek volim na loš komentar da se ili poistovetim sa tim čovjekom, ili da se našalim, u smislu da je u pravu. Jedva čekam da mi da neko loš komentar, to me radi. Jedva čekam da mi da neko loš komentar. Ne ga demantujem, nego kažem, čovječ, u pravu si, nisam znao to o sebi. Znaš šta, imaš jedan dobar pristup prema ljudima, to se meni jako sviđa, što nikom ne gledaš od ozgo. Sa svakim imaš isti pristup, da. To je ono što ja govorim. Prizum. Ja imam isti pristup na to čovjeka, verujem. To je njegov predstavljaj. A čekajte, ja imam jedan jako dobar filter. Filter mi je Srđan Zirojević, evo da ga pozdravim, stalno ga spominjem ovde. Filter mi je Srđan Zirojević koji, ovaj, kad god ja... Mislim da mi treba neki feedback od ono eksterni, da li ja radim nešto dobro u životu ili ne, ili da li sam nešto dobro rekao ili na koji način sam predstavio, zajedno sa sve energijom, neverbalnom komunikacijom i tako dalje, ja se obratim njemu i pošaljem mu i kaže analiziraj ovo. I prošli put, prvi put da mi je poslao feedback, poslao sam mu moj video kad pričam o disanju u inkubatoru, da mi je poslao, ovo je... Slušao sam taj video. Da, nisi mogao bolje da kažeš, sve si rekao da se razume. Jako lepo si objasnio stvari, ovo si uradio idealno. Prvi put, on mi uvek kaže, ovde si pogrešio, ovo možeš bolje, ovo možeš... Ja to jako volim. Prvi put da je rekao... Izbrusio me, znaš, izbrusio me. On me dosta kritikovao. Znaš, dosta me kritikovao, sad mi izbrusio. Svi komplimenta na sebe. I pitao me Siniša za napredak. Moj savjet svakome... Za napredak, napredak se nalazi na drugoj strani ega. Kada si ti spreman u životnom putu da se odrekneš ega i da kreneš da pitaš ljude kad sam ispao u krivu, kad sam ispao majmun, kad sam te povredio, kad sam nešto loše rekao, kad sam neku glupost izjavio,
kad si opsednut stvarima koje su loše o tebi i kad to pitaš prave ljude, ljudi kojima veruješ, koji znaš da ti dobro žele, koji te vole, to ću da naglasim, i koje si ti dao autoritativnu ulogu, koja je iznad tvoje uloge, i to ima ego, tad počinješ da napreduješ. Tad počinješ da napreduješ jer saznaješ stvari koje ti od takvih ljudi lako promeniš. Ako nemaš ega i ako ti oni to dobro argumentuju, ako ti kažu iz energije ljubavi, tad se čovjek menja i napreduje. I to je to. I ono što se napreduje. I sve to je bio ono, ali doj, odaj. A što? Ajde, živjeli, vrati. E, živjeli. Zasluženo je bilo i mnogo mi je drago da smo sjeli da... Ja ti želim to, još puno ovakvih momenta u životu, nevezano za pizze, nego za biznis. E, znaš zašto sam te ovo sada spričao? Da ti se zahvalim ovako javno. Ovo je čovjek koji me podržava posljednjih, pa ajde kažem, no, 14 godina. Tako otprilike. Ajde da zaokružimo na 15 godina. Na 15 godina zaokružimo. Ej, hvala ti zbog toga, baš mi puno znači. Svi su mi dolazili i odlazili u životu. Ti si jedini ostao od kad smo se upoznali. Tako je. I hvala ti na tome. Ne zajebavam se sad. Hvala ti na ajde tome. Ajde budemo bar još jedno 40 godina zajedno. Barem još jedno 40 godina. Pa hvala ti puno. Ajde, živjeli. Drago mi je što sam upao u ovaj moment. Hvala da... Ja bi ovu nagradu hteo da posvetim moj baki. Moj baki nosi mi ovu nagradu. Zašto? Zato što je kad sam ja bio student, ona je verovala u mene i rekla mi je svaki ispit koji položiš, ja ti dajem 1000 dinara. Ona nema ko zna kakvu penziju, ja sam imao mnogo ispita, ali me je podržala kad mi je najviše trebalo u ovom mom putu. Ovo je neki put koji je Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, pa ovo je ceo produžetak toga, moja fitness karijera i trenerska i ovo sad sve što radim. Ali moja baka je na početcima bila ta koja mi je bio onako mecena, patron celog projekta, moja baka. Tako da hvala ti bako, pokazat ću ti ovo, posvećujem ovu nagradu tebi, ova nagrada je tvoja. Ljudi moji, sve je ovo lepo ovako kad dobiješ nagradu, kad te ljudi hvale, tapšu i tako dalje, ali ja bih hteo nešto mnogo, mnogo važnije da vam pokažem. Ovo je samo kraj. Ja bih hteo da vam pokažem moj početak. Gde sam ja počeo? Sad ćete vidjeti. Here's my comeback on the road again. Things will happen while they can. I will wait here for my man tonight. It's easy when you're big in Japan. When you're big in Japan. Tonight, big in Japan. Be tight, big in Japan. Where the eastern sea is so blue. Big in Japan. Alright, bathe and I'll sleep by your side. Ovdje sam ja počeo. Malo skromno mjesto, kući koje sam sa svojim ocem onako sredio. I podrumska teretana. Kao što onako svaka uspješna priča kreće iz podruma ili iz garaže, tako i moja iz podruma. I ovdje sam napravio prve korake onako sa nekim ozbiljnim treningom bodybuildinga. Svašta se ovdje radilo. Meni je žao što nemam Instagram, to je što nije tad bilo Instagram, kultura, video, selfie, to tad nije bilo. I mi nismo snimali šta smo radili, baš bi volio sam video. Jer sam baš se ovdje onako preznojavao i radio ozbiljne treninge. Kad sam bio klinac, nisam imao pojma šta radim. I to je prednost sad ovih novih klinaca, što mogu da na našem primjeru dosta nauče, na YouTube-u i tako dalje. Mi to nismo imali, mi smo sami. Evo, imamo onu vreću, udaram ovdje boks, kako znam i umem. Bench, klupica. Imam ovakve neke tegove koje montiram sam, težine. Svašta sam imao na strunjači, pa smo napravili ovdje ovako vratilo. Ovo je bio kad smo dobili ovo vratilo. Ovdje se naradio zgibova jako puno. Doživavamo da vidiš, ovo mi je bilo jako zanimljivo. Mene ljudi pitaju kako znaš pripoje mišića,
kako znaš, ne znam, latinske nazive i tako dalje. Pa ja sam ištampao ovo. Ovo je knjiga Trening snage, gdje se svaki mišić, kroz svake vežbe, šta je uključeno, šta je aktivirano, šta su sinergisti, šta su agonisti, antagonisti i tako dalje. I imao sam to ištampano, kao što vidiš, i podeljeno po mišićne grupe. Ne znam, ovo su bile leđa sad ovdje. Trening za leđa. I onda ja u toku pauze, nije bilo ono da čačkam telefon, kao sada možda, nego dođem ovdje i učim, aha, ne znam, latissimus dorsi radi ovdje, pomažem u triceps brahi i tako dalje i tako dalje. Tako da sam ovdje imao i edukaciju plus trening. E sad, onda su krenuli da mi dolaze kolege sa DIF-a, sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Ono što sam ja sam bio dobar student, mene zanimalo ovo, bio sam košarkaš i teo sam da naučim što više teorije sportskog treninga, anatomije, fiziologija, sve što sam mogao da bi ja bolje bio košarkaš, to jest da bi bolje trenirao pa da bi to bolje predstavio na terenu. I onda su druge kolege skontale da ja treniram malo drugačije i pitale me da li mogu da treniraju sa mnom. Tako da su odavde počeli prvi personalni treninzi, pošto je to brzo preraslo u treniram s tobom, u ti me treniraš. I onda i jako bilo zanimljivo jer su mi dolazili po dvoje, vidite ovaj prostor. A to su bili ozbiljni sportisti, oni su igrali dobro onako, ono prva B liga i tako dalje. Mi smo imali tad 19, 20, 21 godinu. I onda sam trenirao rukometaše, fudbalere, košarkaše, borce neke i tako dalje. Tako da su mi ovdje prvi koraci na personalnom treningu, bez da uopšte znam da sam personalni trener. Naplaćivao sam kao članarinu, to jest moje treninge, programe. Onda su mi sestra i njene drugarice dolazile, pa sam trenirao i devojke. 2000 dinara mesečno je bila mesečna članarina, što sam ja, šta god sam od zaradio, sam ulagao da napravim ovakve neke stvari. Ne znam, gladijator i ovdje sam svašta radio. Propadanja. I svašta, ovo se raspada, ovo je bilo nekad jako dobra sprava. Onda, kad sam završio fakultet, zanimljiva priča je, i to su neki početci personalnog treninga, koje dosta ljudi ne vidi, ja nisam ispratio tu moju priču, jer to je bilo pre 12 godina. I onda kad vidim da neko uspe da isprati taj početak, pa do kraja, i onda ljudi kao, krenuo je iz podruma, krenuo je bez klijenata. Ja sam isto krenuo, samo što to nigde nije rekordovano, nigde nema video toga. Ali uglavnom, kad sam prvi put ušao u teretanu i zaposlio se kao personalni trener, prošao sam neki intervju koji je bio vrlo zahtjevan u to vreme, 24 pitanja na engleskom, svašta nešto. Sva sreća, bio sam dobar student pa sam to dobro odradio. I onda sam dobio posao. A dobiti posao znači dobiti karticu od kartona ovako, u World Classu sam to uradio, znači dobio sam karticu od kartona koja je članarina i menadžer mi je rekao imaš 2 mjeseca da imaš tipa 3 ili 4 klijenta. I ja sam ušao, plata 0 dinara naravno, ja sam ušao u teretanu i pogledao oko sebe, bilo je oko 10 do 15 trenera koji imaju preko 20 klijenata, koji rade 10 godina u proseku, ozbiljni treneri. I onda sam se pitao kako ja nekom da prodam personalni trening. Pored ovih ljudi koji imaju iskustva, koji izgledaju, koji su momčine, koji svako ima svoj neki sistem rada i tako dalje. Tako da, vrlo zajebana situacija, kao je pretpostavljam i svim trenerima. Na početku ovom gore nas motiviše mi da je svačija priča. Je krenula tako. Ono sam ja dobro radio i što je moj savjet za mlade trenere je gledajte ko je dobar u čemu i uzmite od njega deo toga. Znači ja sam odmah video, jedan trener je dobar jak u bodybuildingu, aha, drugi je dobar u funkcionalnom treningu, treći ima TRX znanje, perfektno, četvrti ishrana, peti marketing neki, šesti priča o nekim drugim, o rehabilitaciji recimo. I onda sam svakog video za šta je stručnjak, uzeo od svih i svoj lični pečat dao, tako što sam ja trenirao isto dosta toga. I tako sam izgradio svoje neko znanje i primenio na klijentima
i posle 10 godina, to jest 11, evo me ovde. Tako da, to je neki prirodan put i dosta ljudi se snađe, dosta ljudi se ne snađe, ali svi počinju vrlo, vrlo slično. Tako da je startna pozicija je slična, a to je ova startna pozicija, ovo je nula. I eto, znači odavde je sve krenulo i mnogo mi nedostaje nekada dođem i dan danas ovde da odradim trening, ovde mogu da skinem majicu, da pustim muziku neku sa CD-ova starih što sam imao, da se samo podsjeti malo kako sam nekada trenirao. Ovo je, ako se sećate, Chuck Norris, Total Gym ovde, ludilo može da se radi. Tako da, opa, triceps, vrhunska vežba, ovde sam svašta radio. Tako da, to su neki realni početci. Naravno, ova traka nije bila tu. Da je bila, bilo bi dobro, ali nije bilo. I mislim da je mnogo važnije od svega ovoga što ste videli u videu, od nagrada, od bravo i aplauza i svega, je ovaj početak. Ovaj početak gde sam se dobro namučio i ovaj lik, to volim da kažem, je bio mnogo zajeban lik, ovaj što je trenirao ovde. Nije toplo, hladno je, nema puno opreme, ali je bila muzika i bila je čista motivacija. I čisto peglanje i edukacija između. I onda kad su ušli ovde ljudi, trudio sam se da napravim sistem i da ih istreniram. I onda je tako nastala polako moja priča, neko spontano. Ja to nisam ni želeo da radim, nego su me pitali moje kolege i onda kasnije sam vidio da ja u stvari to sam nekako napravljen za to. Tako da, to je to za mlade trenere. Sretno vam bilo u poslu. Sljedeća epizoda je jedna zanimljiva. Pričamo o fitness preduzetništvu. To je u stvari ušteda tih mojih 11-12 godina posla. Kako da uštedite pola u smislu uspeha u poslu. Kako da okrenete taj točak kad imate nula klijenata i da onda prodajete i da držite treninge dobro i da vas ljudi preporučuju. O tome će biti malo sljedeća epizoda. Tako da, vidimo se.